Dobro jutro, ljudi. Ako vreme nastavi da bude ovako divno, toplo i lepo, moći ćemo da kažemo da smo imali lepu i toplu jesen. Šta ja radim ovog jutra? Opet pravim mleko od pirinča. To mi je neophodno da ga dodajem u kafu i dodajem ga u ovsene pahuljice koje ću jesti za doručak. Znači samo u malo vode prakuvam ovsene pahuljice i dodam pirinčano mleko i posle nabacam neko voće i to mi je to. Inače ja 2 dana nisam snimala, ali s obzirom da sam rekla da ću 5 ili 7 dana se zdravo hraniti, neću vam snimiti 7 videa, nego 5 videa. I tako ću to nadoknaditi. Mogu bi da skinem ove plastične miđuše, mislim nosim ih iz duksera, ali dukser mi je skroz sladak, vidite ga? Kupila sam ga u C&A-u. Ne veze, nek mi ostanu miđuše. Ne znam da li sam vam spominjala da sam bila u potrazi za nečim što će mi praviti špagete od tikvica. I pošto su kod nas oni spiralizeri skupi poprilično, to jest nemaju ni da se nađu, ima negde online da se poruči sa jednog sajta, ali baš je skup 3-4 valjda košta. A meni treba onaj običan što se drži u ruci. Ja sam pre 2 dana bila u Isku i pronađem ove 3 ljuštilice, one moraju 3 da se kupe u paketu, nažalost, koštaju oko 400 dinara i različite su. I jedna od njih je za sečenje na žilijen ili žulijen način, nisam sigurna. Ovako izgleda. I kad uzmete tu tikvicu, ja nažalost sada nemam tikvicu, ne mogu da vam demonstriram, prolazite kroz nju, ona vam pravi trakice tako te dužine i to deluje stvarno, mislim, kao špagete su. To se malo proprži, malčice samo i ja dodam tu neki sos i bude super. Ja sam to kupila i sutradan poštar mi zvoni na vrata i stigao mi je paket koji je moj momak tajno poručio, znao je da ja želim taj spiralizer i evo ga. To tako izgleda. Sad, nisam isto probala ovo, ali isprobat ću, verovatno ću vam sutra to snimiti kada kupim tikvicu. I mana mu je što određena veličina tikvice može da se koristi, znači da može da uđe kroz ovaj otvor. Imate sa obe strane, imate ove sekače i sada, da, možete da birate. Ovde se stavi tikvica, na ove kao zupce. Da, i mora da ide pola tikvice, šta je ovo, kratko je mašala i nema veze, možda će odraditi dobar posao. I znači tu se ugura tikvica i onda ovo zavrćete i tu vam izlaze rezanca. I on je to naručio s nekog kineskog sajta, koštalo je tipa 2 ili 3 dolara. Sad ako bude radilo posao, bit će super. A ako ne radi, ja imam ovo, znači rekla sam vam, to sam kupila u Isku, ako nekome treba, neka potraži. Dočekam da mi se mleko napravi, grickam orake i pijem svoj omiljeni čaj od Tekana. Nadam se da se tako izgovara da se nisam izblamirala upravo. Planinski čaj, on je 100% prirodan. Znam da sadrži i verbeno, verbena je super biljka. Da vam pokažem, kupila sam u DM-u sam kupila sveću, ovu Glade-ovu. Uvek me grize savest kad dođe zima i kad kupim neku sveću, zato što znam da nisu zdrave, ali ne mogu da ih odolim i onda kao pa ajde, ponekad je upalim i to je to. Ovo je sa malinom i da li vanilom ili magnolijom, nisam sigurna, kao iz 2 dela je. A kada to ne palim, onda palim ovaj ovlaživač vazduha, pošto kada smo se preselili imali smo problem sa suvim vazduhom i onda smo kupili to. I on ima deo gde se nakapa eterično ulje i onda se širi miris po prostoriji i stvarno super je stvar. A inače ova para što izlazi je hladna. Ja ne znam po kom sistemu on radi, valjda tu greje pa hladi, nemam pojma. Jeste vidjeli moj dekupažirani telefončić? Inače on je iz moje stare kuće gde mi žive roditelji. Donela sam ga i radio je i koristila sam ga jedno vreme, ali sada ga više ne koristim za telefoniranje. Evo mi je ovsena kaša, dodala sam malo cimeta i zamrznutih višanja i napravila sam kaficu sebi, sad ću da doručkujem. A sad ću da vam pokažem jednu aplikaciju, to jest moju jutarnju dozu pozitivne energije.
Dobila sam 5 ovih kao rubina i ovaj ovdje dirigent je presrećan sa mojom izvedbom. Aplikacija se zove Learn Piano i znači, evo ovako izgleda. Ova aplikacija je za one koji su kao ja želeli da nauče neki instrument, kaju se što ne znaju da sviraju neki instrument i sad kada vi svirate te neke kompozicije, ima od lakšeg ka težeg nivoa, imate i song book i tu imate razne vrlo poznate kompozicije. Možete kada skupljate te poene skupljate tako što odsvirate pravilno neku kompoziciju i onda možete da kupite, na primer, violinu, gitaru, saksofon, to sam ja kupila do sada. Ali isto je, na klavijaturi svirate, samo što je drugačiji zvuk. Kod violine je stvarno baš lep zvuk. Ima i poznatih pesama tipa od Justina Biebera, od Nicki Minaj, od Rihanne. Ne, ja ne pričam više puno nego da pojedem moj doručak. Polako pripremam ručak, stavila sam sočivo da mi se kuva i stavila sam krompir u ljuski da mi se peče u rerni. Malo sam oprala veša, sredila po stanu, nalakirala nokte, multitasking, to samo žene znaju. Nalakirala sam ovaj u broju 28, Golden Rose, jako lepa jesenja bordo nijansa i neobično je ovako, nemam stvarno bordo nijansu. Pokupila sam kosu, oprala ruke, zasukla rukave, pošto sam skuvala sočivo, izgnječila sam ga sa viljuškom, i u njega sam dodala prezle, začinila sa alnatura začinom, posolila, dodala upravo crni luk. Inače nisam vam rekla, pravimo pljeskavicu od sočiva. Na internetu sam videla različite recepte, sad mene malo brine, ja ću to pržiti na malo ulja i brine me da li će mi se raspasti pljeskavice, pošto ne stavljam jaje. I sad tu morate da uposlite ruke, malo da izgnječite i da napravite pljeskavice. I to ću da jedem za ručak uz pečeni krompir i inače kažu da su ove pljeskavice od sočiva vrlo ukusne, pa vidjet ćemo. I evo su pljeskice. 3 će biti dovoljne za mene, inače sada je 5 sati, već je pao mrak, kasno ručam, ali šta da radim, nisam bila gladna. Sad spremam večeru, u toku dana sam nabavila tikvice, pa da vi vidite kako ovo funkcioniše. Može i veća tikvica da ide, znači samo treba da se pritisne i da gurate. Ne, tikvica se ne okreće. Imalo je naznaka, krenulo je kao da izlazi, vidite ove spirale, ali onda je sve otišlo od ođevala. Ali zato ja imam ovu ljuštilicu i sada ćemo vidjeti kako ona funkcioniše. Imam, nažalost, pola ove tikvice, neće biti dugačke špagete, ali šta da mu radim. Opa, radi sjajan posao. Evo, to su špagetice. Jesu pljosnate, nisu okrugle, ali su ipak špagetice. Znači da rezimiramo. Ovo ne valja, ovo valja. A sada ću propržiti te špagete od tikvica i napravit ću sos od domaćeg kuvanog paradajza i to ću večerati. Eto, moj maček spava, a boga mi mogla bih i ja, baš je kasno uveče, samo što imam posla, radim na nekom velikom projektu i ne znam kada ću stići da editujem moje vlogove, moguće da ću poprilično kasniti s njima. Zadovoljna sam kako ovaj dan protekao, zadovoljna sam sa svojim jelovnikom. One pljeskavice od sočiva su solidnog ukusa bile i pune su proteina, tako da su super zamena za šniclu na tanjiru. Odjavljujem se do sljedećeg vloga, ljubim vas i želim vam laku noć.